parfemi, naočare za sunce, ešarpe, to je to. Ja volim generalno da trošim novac i Bogu hvala dok ima šta da se troši. Ali najviše volim na cipele i tašne. Na garderobu. Pre svega, ne bih mogla da izvojim da li su to cipele ili torbe ili haljine, volim sve što se garderobe tiče, onako sve mora da bude kompletno, tako da zaista dosta ulažem u garderobu i trudim se da izgledam spektakularno u svakom trenutku. Putovanja, za to mi nikad nije žao. Garderoba, cipele i ja bih rekla kožne jakne. Pa to su deca, na njih sam baš slaba i onda verovatno najviše na njih trošim. Ja naučavam. Ja mislim da Tom Ford od mene živi. Da, naočare, to sve njegove koje on kreira.